Kako isterati demon iz čoveka koji je opsednut njim? Ne mogu da se isteraju demoni ako on to ne želi, jer većina ljudi je svesna da želi zlo. I onda vi njima ne možete da pomognete. Demon može da se istera iz čoveka ako je čovek nesvestan, pa da se neko moli Isusu Hristu za tog čoveka, ali neko ko je pobožan, ko je moralan, koji moralno živi, nije dovoljno da se neko moli Isusu Hristu. Ako se neko moli Isusu Hristu, a živi nemoralno, onda preko njega mogu da deluju demoni. Isus kaže, i u to vreme će mi mnogi reći, Gospodaru ili učitelju, zar nismo u tvoje ime prorokovali i u tvoje ime demone isterivali? A ja ću im reći, idite od mene, svi koji činite bezakonje. Znači imaš slučajeve da nije dovoljna samo molitva. Čovjek mora da živi moralno. Znači, da bi neko isterao demona, potrebno da on živi moralno. Sad, ne želim da ispadnem ja tu da sad nešto hvalim, ali moje iskustvo kad ja dođem, retke su takve situacije, dođem među ljude koji se bave okultizmom. Naprimjer, neku televizijsku emisiju i tako dalje. Znate kakvi su ti okultisti u mom prisustvu? Oni su kao male mace, kao miševi, ciju. Znači, mirni ko bubice. I sećam se jedan slučaj jednog mog prijatelja koji je vrlo pobožan i moralan i tako dalje. On je jedan dizajner i bio na jednoj proslavi u inostranstvu i tu je bila jedna poznata vračara koja gostuje na televizijama u inostranstvu i tako dalje i tako dalje. I tu je bila proslava, gradonačelnik je pozvao ljude koji su ovako poznati i pozvali su njega. I bilo je tu svakakih i bila je ta vračara. I onda je ona bila posebno počastvovana i tako dalje, kao ugledna žena, proročica i tako dalje. I onda je ona išla od stola do stola da se sa svima pozdravi. A sto za kojim je on sedao je zaobišla. I gradonačelnik je to primetio. I onda je pitao kao, zašto si zaobišla sto tamo gde sede ona trojica ljudi? Pa kaže, tamo ima onaj sa onom frizurom, onako specifičnom, pošto on jedini nije imao lak za kosu i gel i šta ja znam, nego ono prirodno imao kosu. To je njima specifično. Kaže, tamo nisam htela da zaobišla sam taj sto zato što sam osetila da je njegov duh jači od mog duha. Znači, njen demonski duh je slabiji od Božjeg duha. Razumeš? I zato u prisustvu Božjeg duha demon nema šta da traži, demon mora da beži. Ali da bi neko bio ispunjen Božjim duhom, mora živi moralno. A ljudi misle da je moral da ispuniš neku religioznu formu i ti si moralan. Moral nije to. Moral je da preuzmeš odgovornost za svoj život, da si u stanju da brineš o sebi, da si u stanju da brineš o drugima, da si u stanju da brineš o porodici, da si u stanju da budeš zdrav, a ne da kukaš uvek ti neko drugi kriv i tako dalje. Tako da, znači, ali demoni ne mogu da se isteraju iz ljudi, a ljudi to neće. I onda, na primjer, ti imaš čoveka koji je nesvestan, koji je demonizovan i dođe čovjek koji je moralan, pobožan i moli se u ime Isusa Hrista, jer demoni kad čuju ime Isusa Hrista, oni beže. Čovjek živi moralno i demon jednostavno u prisustvu Božjeg duha beži. Ali taj čovjek kad dođe svesti, kad se oporavi, kad ga demon ostavi, on ako nastavi da živi nemoralno, njega će demon opet da opsedne. I to kaže u Bibliji, kaže Hristos, kaže, iz takvih ljudi iz kojih izađe demon. A ovi posle nastave nezdravo da živi. Onda ovaj demon, kaže, ode pa dovede 7 drugih demona još gorih od sebe. Pa kaže, uđu i opsednu ovog čovjeka. Pa mu bude 7 puta gore nego što mu bilo. Tako da, teško je da ti isteraš demone iz ljudi kad ljudi hoće demone. Ljudi prizivaju demone svojim životom. Ne trebaš ti da prizivaš demone, što je kažeš, ej, demonu, opsedni me. Što ti živiš nemoralno i demon te opseda. Odmah imaš crne misli, odmah si u depresiji, loše si raspoložen, nešto ti fali. Dođi u prirodu, bavi se pametnim stvarima, čitaj pametne stvari, druži se sa pametnim ljudima, pa da vidimo da li ćeš imati crne misli.